ljudi, dobrodošli u moju novu epizodu Strana Gamesa na Bedline, kao što vidite igram mapi Strana Games 4 kao i uvijek. I danas sam pripremio ne znam koliko tema, ali mogu bi se reći da je ovaj klip post komentari, ja sam želao da se ispričam, tako da uživajte klipu. Kao što svi znate, ja 2 nedjelje nisam snimao, točnije ja sam zadnji klip izbacio tamo ne znam tačno kada, tačnije znam kada, to je bilo 14. januara, a sada je 28. znači tačno 2 nedjelje. Sad ću vam reći zašto. U posljednje vrijeme sam se dosta vremena sam uložio u školu i vežbao, učio. Pa nisam bio u mogućnosti da snimim, a jednako mi je kompjuter loš pa nisam mogao lijepo kao da snimam. Nisam mogao da snimam jer nisam mogao trpiti toliko loš FPS, i sada mi je loš FPS, ali sada nešto može, pošto sam ga nešto refrešao malo, pa sada manje buguje, sad je negdje oko ne znam koliko FPS, evo sad da vam kažem, pa evo 60 FPS, tako negdje tuda. Znači nije to mnogo loše, nego imam ja malo frame dropova pa zbog toga. Da, rekao sam da mi je, da sam se mnogo vremena, tačnije mnogo vremena sam uložio u školu, tačnije ne baš puno, nego šta ja znam, 2-3 sata na dan, pa nisam bio mogući da snimam, a i sad ću pokušati da nađem ovo slobodno vrijeme, jer sada počinje onaj zimski raspust, tačnije ne zimski, nego već je bio onaj, pa sad još jedan. I tada ću pokušati da nađem slobodno vrijeme da snimam, tako da će to biti bolje za mene i za vas. I još sam nešto htio da kažem, a to je da se zahvaljujem ZLFX, Chicken Designs, Dušmanu, Zeku Intro Makeru, Euxu i Crazy Bearu. Njima se zahvaljujem zašto su mi napravili gomile OP introa. Želio bi posebno se zahvalim Dušmanu jer mi je on napravio 2 tekst intra i 1 animation. Znači veliki pozdrav za tebe Dušman. Znači kao što ste vidjeli na početku taj animation intro, to mi je napravio Dušman. Veliki pozdrav za njega. Ajmo da pokušam da rešimo ove likove, tačnije ne da ih napadam. Sad ću kako malo bovati, pošto ne volim da bovu spamuje. Loš sam ja u tome. I što sam, još malo na mom kanalu možete očekivati challenge. Tačno challenge. Challenge će biti možda F1 challenge, F5 challenge, šta ja znam, one chest challenge, 1 minute chest challenge, full leather challenge, tako dalje. Biće challenge, to očekujte uskoro, a i bit će novih serijala, tačnije još malo cići klip Vanile, to na Ultimate SMP Vanili. Vlasnik te Vanila je Vanja FTV ili Klekson, znači velik pozdrav za Kleksona. I na njoj sam upao tako što sam popunio prijave i prošao, pa Vanila je ekstra Vanila, meni se sviđa mnogo, ima mnogo lepih građevina, pa mi se to ekstra mnogo sviđa. I još sam, i snimat ću u nedjelju kako ubijamo Ender Dragona, pošto u nedjelju idemo u End, pa ubijamo Ender Dragona. Na Vanilla igraju Happy Noob, pozdrav za Happy Nooba, igraju Kovix, pozdrav za Kovixa, onda igra, pozdrav za sve one koji igraju, sad napravim par njih, znači Kovix, samo se setim još nekih,
Kovix, Bogi PvP, Vexable ili Dex, onda Luka GFX, Vanja FTV ovdje naravno. Onda ima još, šta sad se malo se sjetim, pa igra još par njih koji su youtuberi, znači velik pozdrav za sve vas. Tačnije moram pozdraviti jednog, a to je, kako se zove, zaboravio sam tačno, ali on mi je dosta dalo stvari kad sam tek ušao, tako da je velik pozdrav za tebe, samo ne znam kako se zoveš, uprosti, možda neko neće mi znati na koga mislim, ali dobro, ne veze, izvini zbog toga što ne znaš. Da napadnem ovog lika, ne znam, nisi siguran. Opa, bow spamovać, au, lik trči sa bowom. Skočit ću dole ljudi, i postojići epizod je ovo treći fail record. Ne, dobro je, nemam čamak da vam postavi, da prankuje. Možda imam. Samo, tače ne, sad sam video. I da, oprosti što ne znam tvoje ime što si mi je giftovo i tako to na početku, tako da oprosti. Za 30 sekundi je deathmatch, što mi se čini kao uspješan rekord. Ako bi neko sada mi izletio odavde, ali pokušat ću da se to ne desi. Pa, ajmo sad malo se obaziram na game, znači rekao sam nisam mogao snimati toga. Tako da očekujte klip Vanille ubrzo i challenge na SG-u i očekujte build battle možda. Da, očekujte ovo. Onda imat ćete na kanalu još par stvari. Je ladno snimao čas, ja to ne primećujem. Dobro, to je to što sam rekao, pa sad sam baziran na game. FNS Pro, level 30, a što baš 30? Opa, loša, dobra. I to je bilo to od ove epizode, nadam se da ste želeli, bacite like, share, subscribe, i sljedeći klip, pozdrav!